Završetak osmogodišnjeg školovanja učenici iz osnovne škole Nikola Tesla u Novim Banovcima obeležili su proslavom male mature u Vili Obrad u naselju Banovci Dunav. Odlučili su se da to bude baš posljednjeg nastavnog dana u ovoj školskoj godini kako bi imali vremena da se još bolje spreme za završni ispit, istakao je direktor škole Bojan Ivošević. Mi smo se na savjetu roditelja odredili reper za izbor objekta, iako se uključe parametri kao što su bezbednost, finansijski moment i udaljenost objekta od njihovih kuća, onda nije teško zaključiti da to bude upravo ovaj objekat. Veliku zahvalnost treba istaći i odati savetu roditelja koji su kao i do sada bili veoma konstruktivni u organizaciji maturske večeri, zatim mesnoj kancelariji koja je izdvojila određena sredstva za organizaciju, zatim SUP-u i naravno deci koja su učestvovali u izboru. U pripreme za proslavu male mature, prvog značajnijeg praga u njihovim životima, mnogi maturanti su uložili mnogo i novca i truda. Ali jedno je sigurno, ovu večer će pamtiti za ceo život. Predstavlja jedan srećan, a i tužan dan. Srećan zato što idemo da upoznamo nove ljude, idemo u srednju školu, a tužan zato što se opraštamo od naših drugova s kojima smo bukvalno 8 godina. Završetak 8. razreda, rastajemo se svi, poslednji dan nam je zajednički, gde ćemo sigurno svi da budemo okupljeni. Ovaj dan je poseban zato što smo se skupili da obeležimo 8 godina našeg druženja. 8 godina smo se zajedno družili i bilo nam je lepo i u redu je da to obeležimo. Osmogodišnje školovanje ću da pamtim najviše po društvu. Jako smo se zabavili, bilo je zabavno. Časovi su bili zabavni i samo učenje nije bilo toliko teško uz ovako društvo. Poslednji dan, poslednji večer koji je proveden sa društvom s kojim možda više se neću videti, družiti i... Da li je više tužan ili srećan? I jedno i drugo. Veoma zabavno, svi su mi ostali u srcu i tako. Da li je ovo tužan ili srećan dan za tebe? Pa i srećan i tužan. Šta za tebe znači ovaj dan? Pa nešto posebno što želim da podelim sa svim svojim drugovima. Nekome je teško, nekome lako. Osmogodišnje školovanje je za ove devojčice i dečake završeno. Neki će nastaviti da se druže, a nekima će se putevi razdvojiti. Ali jedno je sigurno, a to pokrepljuje i stara narodna izreka. Od kolevke pa do groba, najlepše je đačko doba.